Leri, slavom sa, sa ćemo se pomolimo. Slava Isusu, dobro li je? U koliko? Slava Gospodu Isusu. 7:15, 7:20. Slava ti Isuse, slava ti Isuse, blagosiljamo te gospodar Isuse. Bere aš me ele mene henen, eh ašele hele mene mene henenin, el efe eš elen men esil, ele, dobro li je? Odlično. Barun me hašen me esil me eluh me hašin, blagosloveno ime tvoje sveto, silni Boži Izraelje, hvalim te, Bože veliki, hvalim te, slavim te, hvala ti što si dozvolio, gospodare Isuse, da vidim tvoje lice. Hvala ti, gospode Bože, za tvoju milost. Hvala ti, gospode Bože, jesi ti jedini Bog i nema drugo osim tebe. Hvala ti, gospodare Isuse, care nebeski. Hvala ti, gospodare Isuse, hvala ti, gospodare Isuse. U tebi je sva punina i snaga i sila. Ne verujem ni jednom smrtnom čovjeku, samo tebi, care Bože moj. Jer ti si snaga naša, sila naša, zakon naš, štit naš. Hvala ti, gospode Bože, dvojske. Ma neće mori, to je odmota posle PDV, samo ga zakači na kratko. Da. Slava ti Bože, slava ti gospode Bože, slava ti gospode Bože, slava ti gospodare Isuse, blagosiljamo te gospodare Isuse, uzvisavamo te Bože veliki i strašni. Bel eheš me eneni, šaba šalom, svi koji slavi šabat, neki ih Bog blagoslovi, amin. Šabat šalom, šaba šalom, šaba šalom, bel ehen. Blagosloven Boži dan, blagosloven Boži dan, hvala ti gospode Bože, hvala ti za tvoje zapovesti, hvala ti za tvoj mili, sveti zakon, ljubim zapovesti tvoje, ljubim zakon tvoj, gospod Isuse, ljubim zakon tvoj, gospod Isuse, blagosiljam zakon tvoj, gospod Isuse, ljubim zakon usana tvojih, gospod Isuse. Sve što je izašlo iz tvoje usta, Bože, veliki ja ljubim. Hvala ti, slava ti, gospode Bože. Blagosiljam te, gospode Bože. Hvala ti za veliku milost, gospode Bože. Ja koji sam prah i pepeo, vidoh lice tvoje. Vidoh gospoda Isusa, gospoda dvojskama, slavim te. Bože veliki, Bože strašni, Bože Abraham, Bože Isakov, Bože Jakoljev, hvalim, slavim te, blagosiljam te, uzvisavam te, Bože veliki. Nema svetoga, nema moćnog ko si ti, gospode. Veliki si moćan, Bože veliki, hvala ti što će uništiš ovu zemlju, hvala ti što će ožežeš, hvala ti što će satreš, gospode, sve što je podmuklo, sve što ima demonskog duha, hvala ti što će ih skidaš. Hvala ti, Bože veliki, što će ih uništiš, hvala ti, Bože veliki, što će ih satreš. Hvala ti Bože veliki što će pušti zlo na ovaj svet. Gospode, ti si rekao će žežeš, ti si rekao gospode, neka bude tvoja volja po reči tvoje, žeži ovu zemlju prokletu, da si blagosloven Bože naš, uništi sve lažno, uništi sve zmijski porod, satri sve što nije upisano u knjigu života Janjetu, da je prokleto i da ne živi, blagoslovi dostojanje tvoje, narod tvoj Izraelja i narodnosti koji te slave i hvale. Blagosiljam te gospode, hvala što će žežeš, hvala što će uništiš puste prokete kuće, hvala što će uništiš imanje i prokleta sela, hvala ti Bože što si rekao će žežeš i hvala ti Bože što si u Lisabonu uništio one katoličke crkve što si ih bacio u podzemlju, hvala ti Bože oni su se klanjali na ikone, ali ti si ih smazao gospe sa zemlje, zbrisao si ih, hvala ti Bože veliki, ti si je pomazao i ti si rekao će pući zlo na ovaj svet, ja se molim svaki dan da pući zlo na ovaj svet, ja se molim svaki dan da bude tvoja volja, jer ti si rekao će pući zlo, da si blagosloven, aleluja, zemlje more vodnih izvora. Amin. Ali voja. Slava Bogu. Slava Bogu. Moji dragi brate mladine, idemo u Stari Savez. Psalm 68, prvi stih. Ustaće Bog i rasuće se neprijatelji njegovi i pobeći će od lica njegova koji mrze na njeg. Hvala gospodu Bogu nad vojskama, ustaće naš veliki i strašan Bog, Bog jevrejski. Uništit će sve što mrzi, sve što je lažno, sve što je napumpano, sve što je naduvano, sve što kaže da zna nešto, u suštini kad nešto zna, on je najveće budale. Kad neko kaže da zna, ništa ne zna, nije jednako saznao koliko treba da sazna. Bog otkriva samo na njihovi pomazanici, Bog otkriva na sinovi svetlosti. Slavite Isuse, blagosiljamo te Bože veliki. O veliki Bože, Bože Abramo, Bože Isako, Bože Otaca moj, Bože jevrejski, hvalim te, slavim te. Hvala ti što si mi dao zakon tvoj u srce. Hvala ti Isuse što dozvolim tvoje lice. Hvala ti Isuse što živiš u mene. Hvala ti što si mi dao ogromnu svetlost. Ti si moja večna svetlost. Ti si moja večna svetlost. Uništi zmijski porod, gospode, po reči tvoje. Satri zmijski porod i narodi, narodnosti koji hule na ime tvoje. Svi koji se pretvaravi lažni hrićani, satri, izbrisi sa zemlje. Uništi koji hule na ime tvoje. Ti si
car Izraeljev, ti si car moj, ti si sila moja, ti si snaga moja, ti si sila uzdanica moja, krepost moja, Bože veliki, ti si čvrst grad moj. Hvala ti, Bože, što si mi dao svetlost tvoju ogrom u mene, da si blagosloven, što će uništi, što će satre, što će raskopaš. Amin. Haliluja. Idemo, moji dragi brate, mladno, u stari sad, psalm 68, drugi stih. Ti ćeš ih razagnuti kao dim što se razgoni, kao što se vosak topi od ognja. Tako će bezbožnici izginuti od lica Božje. O, Gospode Bože, što mi se sviđa ovo kad čitaš. Gospode, iskidaj ih. E, to će povežemo se sa ovo što mi pokazaje, ali to poslije će malo opširnije. Gospod mi rekao, ću ožeže zemlju, vidio sam Isusa lice. Isus dolazi lav iz judo plemena i upravo do lav iz jevrejsko plemena. On je naš car, on je jevrejski car. Mi ga čekamo, mi ga volim, mi ga slavimo. Ja sam pao do jevrejskog cara, gospodara Isusa. Gospod kaže će se topiv. Gospod kaže da će kao vosak topi. Gospode, ti si rekao, ću ožežeš ovu zemlju. Ti si rekao, Gospode, će pući zlo na ovaj svet. Ja se molim svaki dan pući zlo. Gospode, Bože, ovaj narod je gori nego prepotopni narod. Ove narod je, Gospode, zaslužio sve najgore, ali ti si rekao će pući zlo na ovaj svet. Ti će gi uzneš potporu, ti će gi uzneš pusta sela prokleta, ti će gi uzneš hranu, ti će gi uzneš decu. Svoju decu ima da jete zmijski pedeski naraštaju. Svoju decu ima da klopate, meso neće ima da jedete, nego će jedete svoju decu, ima da pijete krvo svoju decu, zmijski porode. Vi koji niste upisu u knjigu života Janjetovu, Gospod Bog nad vojskami se vio, rekao će vežeže, da će pušti najveće zlo, sve zlo, sve više i više, idemo na tamo, ako sam lažan, nek me Bog ubije, a koji misle sam lažan da je proklet on ili ja. Slava ti Isuse što sam vidio tvoje lice, hvala ti Isuse, lave iz judina plemena, lave jevrejski, ti si snaga naša i sila naša, potpora naša. Hvala ti što će gi žežeš, hvala što će gi uništavaš i što će gi puštiš bolest, od koga nema lek i nema bajanja. Znam da će gi puštiš bolesti, ti si rekao, Gospode, poreči tvoje posvećemo opširnije, mladene, ja ću zemlju dožežem, kao kad puca zrela lubinica, tako ima se otvara. Ima se otvara zemlja zmijski porode i da ve guta kao u stari zavet, kad su nije, reke su sveti, kad su iznačvali sa Mojsija. I otvori se zemlji proguta, Natan i veše, Natan i on je Aviron, evo. Natano je Orionova družina. Da, i sve ih izdulo staje Bog. Zato što su se gradile su sveti, kao da nešto znaje. A vi lažni propovednici, vi nabeđeni što penite. Ovi katoličke crkve, ove pravoslavne crkve do pokoličke, zato mi je Bog daja mač. Kad sam stavio ikone, sve sam ju iskidao ime Boga. Satanska sila, demonska sila prolazi kroz ikone, kroz kipovi. Jer Bog je rekao, nemoj se klanjati Izraelci, oni su pogrešili, klanjali su se. Pa su svašta radili, pa su zimali žene tuđinke. I poslije fine srenovaje za Boga, fine su uzeli kopi, provodi i obi se kroz srbog. Slava ti Isus, ja od njega potičem, slava od Finesa. I cijelo njegovo pleme je Bog blagosiljaja, cijelo Finisovo pleme sveštenstvo. Aliluja! Hvalim te Bože, jevrejski uzisam te Isuse, care Izraeljev. Jer ti kad si došao, Gospode, oni su Izraelci mnogo požudili, rekli su, hoćeš li, Gospode Isuse, da uspostaviš carstvo Bože? On kaže, još nije vreme. Saznat ćete kad primite silu Duha Svetoga, kad ja budem ušao u vas. Hvala ti Isuse, hvala ti gospodare, Ješua, Ješua, o Bože veliki, slavimo te, hvalimo ti, blagosiljamo te, amin. U srce mi je što će žeže zemlju, u srce mi je što će gi raskopa, u srce mi je što će gi uzne ono što je na sisu. E, Gospodna dvojska mi je isti i u stari zavet i u novi zavet. Ajmo dalje. Amin, to je potvrdno istinito. Amin, potvrdo. Znači, kao što radi u stari zavet, sad će radi sada. Ima ti si čitaj malo prešto čovjek, jedno se topi ko vosak. Da. Lažni hrićani, gdje nazovem u prevodu pederi, lažni hrićani, pederi satanski, koji nema ljubav, bit će likvidirani. Ponovo kažem, hrićani koji nema ljubav, sve će skida. A oni što su ubeđeni da idemo u raj, Bog zna gdje će otiđe. Kaže, mi znamo, kog je rekao da zna? Kog je rekao Sotona? Brate, ja sam dobio tri faze svetlosti, trčaja sam u kratke gaće kod trkač, ušao sam kod Boga živoga. To je jedan stešljen put kad sam trčaja, stešljen, pa nema gude. Bo Isus kaže ovako, da je mali put, oni kad je svi spašeni, mi znamo, što bi znao, pede ribe, što zna tebe, zmijski okoti, mi znamo su spašeni, milošću Božjom. I on kaže, zna su spašene da vidi nekoga da nema lep, da ga neće mu pomogne. Pa ti ako si spašen, ako Isus tebe, ti će svakome da davaš. Ja mislim da je tako. Da. Šta je Isus radio? Isus nije voleo sebe. Isus je voleo drugoga, a oni voli sebi kad je zna su spašeni. Voli svoju djecu koju će ih Bog uzne. Voli svoje dupe što će ih Bog uzni i život. Voli svoje imanje i imanje će ih uzne. Voli selišta, kući, to će ih uzne. Voli siljaci se, šopovi.
Свечи ги скида Бог. У селјаско место, бе, ово није град, ово е село. У ти не, највеќе најезда селјачка, кој обожава викони, кој жвалави викони, бо ми рекао ќе ги жеже на оштрње мач, младене. Бог ми рекао, поречи Господње, младен има ќеш много не пити. Зашто? Зато што ме тако подигнаја Бог, стало заветно ми давае. Ја сам пророк Господњи, ја сам идеја Господа Исуса, ја сам идеја Господа Исуса борбеност, ја сам Исуса господара неба и земја и шу, идеја борбеност. To je lav iz judina plemena. Odbacija jevreje, kad će bude, to je vas će odbaciti iz miski pore, što znate da ste spašeni. Oni znaju da su spašeni. Kako be, ti ako si spašen, mora da imaš ljubav, ti ako si spašen, će živiš za drugoga. Ti ako si spašen, ti će deliš ve. Ti ako si spašen, će daveš drugome. Ti ako si spašen, će voliš druga više nego sebe. Oni spašeni, ja živi ko bednici. Demoni, nemam ni ljubav, ni ništa. Slava ti Isuse. Otidu kod nekog, kao neki brat mu Hristu. On si stisnaje za neki motor i kaj se menjamo, ne mogu, treba me. Čuvaj, Bože, da li ovo je normalno, brad? Obožavam motor, srednjam, obožavam motor, brad, je normalan, be. Neko, ti će voziš, što će voziš, brad, vikam, be, ti peške, nema će padneš, be, će voziš 600 kubika motor. Izigravam materialisti, be. Slava ti, Bože, da si blagosloven, Gospode Bože. Slavi te, Isus, i blagosiljamo, dajmo dalje. Ali što mi je merak u srce, što je Boga zajeće, žeže, u prevodu će pušti zlo na ovaj svet. Svaki dan se molim da ga žeže. Svaki dan se molim da pušti zlo na ovaj svet. I sve zlo ima ga bude. Sve najgore. Gdje se okrenim sve naopačkim gide. Zašto? Zato što je Boga zajeće pušti zlo. A ja, na primjer, kao je bijela žnjarka, vi biće ga dobro. Nema šanse da ga je dobro. Oni kaže, dolazi Isus. Neće još da dođe Isus. Ništa nije rekao. Isus kazao samo će pušti zlo na ovaj svet. Isus rekao će pušti zlo na ovaj svet. Ima da dođe tamo oko petešljeni da neće, može lep da se da jede. Ima da, da gi deca umire na njene ruke. Ima da jedu deca koji su s jevreji bile opkoljene, pa ne su imali šta da jede, pa su žene svoje deca kuvale i jele. Tako ima da živi, tako ima da idete, zato će me mrzite. Ili Bog mi reka će me mrzite, ja se radujem kad me ki mrzi. Bog mi reka će me mrzite, zmijski, pedeljski, ponaraštaj. Mora da me mrzite, zmijski, okote, mora da me mrzite, da bi bilo osuđeni. A kada mene mrzite, mrzite živoga Boga koji živi u mene donaj, bele ešen, u mene otac i sin, slavim ga, veličam ga, podignaje mi, daje mi mač i okop, niko ti ništa ne može poreći, Gospodnje, jer sam ja u tebe, ja živim u tebe, ja sam car tvoj, car jevrejski. Crknite, car jevrejski, eksplodirajte, car Izraeljev. Pa ne sam ja rekao da je on car. Čuj Izraele, ja sam Gospod Bog vaš. Čuj Izraele, aj crknite za. Čuj Izraele, ja sam Gospod Bog vaš. Čuj Izraele, ja sam Gospod Bog vaš. Adonai, Isus, car vaš. Kad je došao Isus, što je rekao? Ja sam poslat pagancima, ne neko izgubljeno ovce od doma Izraele. Isus je došao zbog Jevreji. I narod koji je sedio tamo vide veliku svetlost Izraelci koji su zalutali. Ona je žena paganka je došla, Gospode, spasi mi ćerci, to je milost Božja. Što su rekli apostoli, pomogli ga, otpušti ga, viče za nas. On kaže, nije lepo uzeti dečiji hleb. Ko je dečiji hleb? Ko su deca? Izraelci. A šta je paganka? Pas. Pas. I oni, mi smo, vi ste vi divna masa, ne se folirajte. Pasi, oni se pretvaraju da su jači od Jevreji. Oni se pretvaraju da su oni blagoslovi, da ide odmah na nebo. Kad će bude to? Kad će bude to? Kad je neki 100% ubeđen da je spašen. 1000% idu pakao. 100%. Jer čovjek kad je ubeđen s mozak nešto, satana radi. Ja sam to si ko život osjećaja. Kad sam 100% ubeđen oko neki motoka pravim da ne, to je kontra. Ja se da gubim si vreme bez veze dok me Bog ne razvesti. Znači 100% ko je ubeđen da ide u raj može upakao da ide. 100% pa ali upravite vi. Što ste ubeđeni da idete u raj upakao. I kaže tamo mnogi će propovedati, mnogi će propovedati u ime moje, mnogi će iseliti u ime moje, mnogi će prevoditi u ime moje. Isus kaže nikad vas nisam poslao, po prevodu idete u ogjeno jezero, zato što ste propovedali teologiju demonsku, sotonsku, što ste širili želje srca svoga. Jer Božji razum je daleko od nas, daleko od nas. I sa ovo što pričam, znaš koliko će me mrzit, a Bog mi je rekao, poreči Gospode, mladene, imat ćeš mnogo nepit, ako ja spavam, on me budi, mladene, imat ćeš mnogo nepit, jer ja imam takav rečnik. I to im je dao Bog da će ga ožeže zemlju, oni hoće da ih bude dobro. Pimav desa, pimav noj, gdje su ima da klopate, gdje su ima da idete, nema što da idete, na tamo idemo. Na tamo, tamo idemo, sve više i više. Zemlja se otvara, kaže, Bog ima se otvara ovako zemlja da ih gutra. Lisabon, sve sravnja sa zemlju, a nešto su rodili, molili su se ikone. Če mi pomogne ikone? Nema toga ništa. Što vi kad je stavio ikona svetinja, te će odgovarati pred Boga. Kako je ikona svetinja, meni Bog daje mač, izađi iz tijela, udario sam na ikone. Kako je ikona svetinja? Ja sam vjedao poklonik, ja sam i moja celu kuću ikone. Kako može ikona da bude svetinja? Kako može pop da bude od Boga? U bukljene crne mantije kod demon ide.
Muči me plavo, bre, brate, asocirate na nebo, ne tamo, tamo ko je tamo, ko nosi kopuljače, ko nosi mantije, sotona, demon, upravo demoni, su me, dragi brate, pa demoni, bre, u crnu ide, zašto ide u crnu, da, i oni kao neki ljudi božji, umre čovjek, on je sada duje da uzem pare, da. Čovjek u tugu umre, on kaže toliko pare, bezdušnici, nemam ni karakter, ni dostojanstvo, ni ništa, ništa. Čist demonizam. Katolička crkva, pravoslavna crkva, sekte, to je se od đavola. Svaka čast koja je rođena od Boga, svaka čast koja je rođena od Boga. Ali koja je rođena od Boga, koja je slavi Boga, koja je veliča Bogu, koga je Isus, on neće do dominacije. Koja je u Isusa neće ljubiti ikone. Pa meni Bog daje ikone. Meni mi Bog dozvolio da imam ikone. Poslije mi daje mač da dalim protiv ikone. Mač, izađi iz tela. Mač Boži mi daje ko što mi može. Pa na Sotonu krivo što će pričam, pa me sa skoplje bacaju na mene. Koplje, tup, iz mene oko, pap! I on pre oko, što mi može, ako lažanik mu pije Bog, što mi može, niko mi ništa ne može. Bog živ u mene, car večni. Ko je car? Car jevrejski. Ja ne reduciram Boga, sam Bog si reducira. Ja sam Bog vaš. Silni Bog Izraeljev. Što je rekao nekad kad ga Bog vide, ovo je pravi Izraelac. Kad ga vide, pa snopo. Šta mu kaže Bog? Šta kaže ona Boga? Ti si Božji sin, ti si car Izraeljev. Odakle mu njega informacija da on car, on je naš car, on je gospodar naš. Pa će si pagance, ali je naš car. A šta kaže Bog njemu? Bog šta kaže njemu? Evo pravog Izraelca koji nema lukavstva. A zašto Bog voli pravog Izraelca? Zašto Bog pravi da čovjek nema lukavstva? Jer svaki čovjek je lukav. Zašto? Zašto imamo Adamovu prirodu. Čiji imamo Adamovu prirodu, odnosno pod kontrolu koga? Sotone. 90% informacije prijemamo od đavola, nismo svjesni. Koji kaže da nije tačno laže. 90% primamo informacije od đavola. Zato što imamo mi Adamovu prirodu. I ta Adama priroda je nemoguće vezana sa đavola. Jesmo u materiju. I dok boravimo telo, daleko smo od gospoda. Zato trebamo budemo ugodni još dok smo u telo. Amin. Slava ti Isuse, vidio sam besmrtno telo. Pokazaj mi gospod prosvaljeno telo. Iskočio sam iz telo. Nešto sam ja želio. On kaže, izađi iz telo. Znam da imam besmrtno telo. Trčao sam s onoga proketnika, onoga bezbožnika. On je tiše na veliki put, ja sam tiše pravo kod Boga. Unapred imam otkrivenje, pa me strada na pravim kiks. A oni znaju da su spašeni. Unapred imam otkrivenje da idem kod živoga Boga. Unapred, pa me strada. Ne znam što mi šta da ne daj Bože pokrešim gospodu. Zašto? Imam strah Božji. Imam strah Božji, strah me. Ne daj Bože pokrešim mom milom gospodu. Ne daj Bože da mu pokrešim. Kaže zakon uništen. Kakav uništen zakon, be? To je zakon, be. Znaš što kaže Bog? Sinovi Izraelja svetko će šabat od kolena do kolena, be. Bog ne čuva, Bog ne štiti, Bog ne... Gospode Bože, sad dođem u glavu. Gospode Bože, sve što su rasijeni Izraelci. I sve što vodi vrat Izraelce, da gi pobedu, da gi niko ništa ne može. Da gi pobedu svi muslimani koji udari na Izrael, da budu stopljeni kao što će bude stopljeni. Posle to pismo. Gospode Bože, u Ukrajinu ima Izraelce, sam pronašao Ukrajinu. Pomozi gospode, spasi gi da gi ne može, niki pobedi. U Ukrajinu se nalazi Izraelci, neki ih Bog blagoslovi. Da gi niko ništa ne može. Ako neki udari na ti Jevreji, da je proket i da ne živi. Ko udari na Izraelci, da je proket da ne živi. Zašto gi ja volim? Ja gi volim kao što je Mojsije volio. Moj se stane u rasljenju i kaza, ja ubi me. Zašto za izraelski narod? David je volio Izraelci, ja volim Izraelci. Zašto volim Izraelci? Zašto to si Izraelac. Aliluja. Ja ih beskreno volim. Hvala Bogu. Ko voli Izraelci i Bog će ga čuva. Tamo da. Kaže Izraele, ko tebe prokune, bit će proketinja. Ko tebe blagoslovi, bit će blagoslovi. Ako mi blagosiljamo Izrael, da ga Bog blagoslovi, neka ga Bog blagoslovi, neka ga Bog blagoslovi, on je blagoslovi, i neka Bog blagoslovi Izraelci, nikog i ništa ne može. Nikog i ništa ne kaže da je on u robotu, ni to ga ne može. Znaš što će raditi oni na Izraelci? Ti je proketici koji mrzi Izrael. Ima da ga liže u obuću dole noge. Bog kaže u Svetom pismu, ne ga liže dole. I 10 naroda narodnosti. Ufatit će jednog Jevreja i govori, u vama je Bog. Zašto je Bog u nas? Da. Zato što je Bog Avramov naš. Da. Ja verujem u Boga Avramovoga, Boga Isakova i Boga Jakovljeva. To je moj Bog, to je moj car, to je moj gospodar. Oni je Jevreji što se nalazi u Ukrajinu, niki ga ne može pobediti. Oni slavi i veliča Boga. De bilo se nalazi Izraelci, pravi Izraelci, koji ima Isusa Hrista, Bog će ih sačuva. Pravi Izraelci koji voli Ješuu, Bog će ih sačuva. Ješua Adonai. Ješua Adonai, Ješua Adonai, Isus Adonai, Isus Bog. Slava ti Isuse, nikog i ne može dine. Ja ne sam znaje ko sam. Kad mi se Bog javio, reka, mladane, potpisujem s tobom savez novi, mojom svetom krvlju. Malo sam s njih potpisuje. Kada su nerovno. Gospod Bog nad vojskom potpisuje novi savez sa Izraelom. Ponovo ponavljam, Gospod Bog nad vojskom potpisuje novi savez sa Izraelci. A paganci su paganci. Gdje kad oni ne može upadne u tu šemu, od koje su ono pleme? Ako su paganci, nema toga ništa. Oni moraju se zamišljavati s ovih duhovni Izraelac, toga neće gdje bude, niti nikad neće bude. To moje samo da sanjam. Duhovni Izraelac je, je pravi Jevrejnje koji je obrezan ne na telo, ja sam ti ja sam obrešen na telo, nego na srce.
kojim obrezanjem, to je Bog je spominjao u Stari Zavet, te vi, neobrezana srca, neobrezana srca, mora da obrežemo srce, a mi ga ne možemo obrežemo srce, nego samo ono Isus obrezuje. Isus živi u mene, gospodar Isus živi u mene, Ješua živi u mene, Ješua car živi u mene, Ješua mi dala snagu. Ko je Ješua? Gospodar Isus. On je snaga moja i sila moja. Znači ti si obrezan Hristovim obrezanjem. Hristovim obrezanjem, kaže tamo, evo idu dani, potpisat ću novi savez. Jevrejima 8.8, 8 do 12. I stavit ću moje zakone u njihov i urezat ću ih u srce njihovo. I ja ću da učinim da živi po mom zapovesti. Pa ko može da nas boje šabat? Ko može da mi kaže da ne valja šabat? Kad se šabat je da nas bi, ja se lepo sjećam. Šabat, šalom, belehe, najbolje, nemam reči. Kad dođe šabat, ja se osjećam kao da letim. Kad dođe šabat, ja se osjećam da sam na nebo. Kad dođe šabat, ja se odušejim. Zašto? Zmijski porode, to je blagosloven i posvećen dan. To je blagosloven, mio, posvećen dan Gospodu. I on je rekao, šabat, Bog večni i strašni, ma koje vrti vazbe. Bog večni i strašni kaže ovako, to će da bude večni savez. Šabat bit će znak između mene i vas, da ste vi moj narod i ja vas nikad neću odbacim. Ako majka odbaci, baci, odrekne se od tvojeg porod. I ja od Izraela nikad, nikad i nikad. To govori Bog. Moj večni savez od kolena do kolena. Tako od kolena do kolena. Moj večni savez će potpišem. I taj večni savez će, oni će drživ od kolena do kolena. Znači, Bog kaže na Jevreji da će ih dati večni savez. Mene kaže, mladene, dam ti zakon moj u čuku, u srce. Božji zakon je u srce. I kad mi je zakon u srce, ja volim Boga jer je On ušao u mene. I On mi dava njegove zapovesti u srce. Ja ljubim njegove zapovesti. Niti šta, Pavle kaže, niti šta vredi obrezanje, obrezanje, nego držanje Božje zapovesti. Ko će me drži Božje zapovesti, kaže, on je veze nema za Božje zapovesti. Oni si veze, nema već, to je dan šabatni. Oni si veze, nema, oni u tripome su spašeni. Oni ubeđeni barabe da ide u raj. Oni ubeđeni su bolji od Jevreji. A oni šta su oni? Divna maslina. Pa ko te može da budeš be pitoma masle kad si divljak i divljak? Divlja maslina divlja, a pitoma je pitoma. Koliko će se na kalemi, na pitomu maslini koji su po prirodi njene grane, ko je to? Izrael. Ko što gi može? Ko što gi može? Da gi može neko? Ne može. Je gi vavilonski car pokorija? Ko je prošao? Iskidaja Bog. Deca su gi razmaskali na kamenja. Ko je to uradio? Bog preko Haldejci. Tako li je? Ali ga prethodno pretvorio u zver. Dobro, on se pokajaja. Slava ti Isuse, to je da ga opameti što se kaže da je on se to njegova ruka napravila, da. Bog ne voli okoli na pun pan. Slavim Boga, bivšeg Boga, Bog mi reka će žeće zemlju. Ponovo kažem, od mene imate, da vi kažem radosnu vest, čestitku novogodišnju, ima svoju decu da kuvate da jedete. Nema što da jedete vi koji se folirate. Neće imate što da jedete. Puste njive i pokućanstvo će vi bude. Zemlja će vi budi bunjište. Bog će vi pritisniti sa sve strane. Ili Bog mi reka ako lažem nek mu ništi. Ću žešem zemlju, mladene. Ima se radujem, rekao na Jevreji tamo kad su radili loše stvari, kad bili zločinim. A ako ste dobri, će se radujem dobro da bi činim. Haliluja! Bog ljubavi. A meni rekao će ožeže zemlju. A Bog ljubavi kaže će ožeže zemlju, će pustiti zlo. Oni kaže, Bog je ljubav. Kad ti neki kaže da je samo Bog ljubav, a ne vatra koja proždire, to je satanska nauka. Bog je ljubav za ono koji ljubi Boga. Bog je ljubav za ono koji ima ljubav prema drugoga. Bog ljubi ono koji voli drugoga. Bog ljubi ono koji nahranjuje sirotinju. Bog ljubi ono koji misli za drugoga. Bog je ljubav je u čoveka ako čovek ljubi nekoga bližnjega više nego svoju decu, a oni voli svoju decu, voli svoje kote što gi skotili i naš kakvi su. Imam dete, ona mi se školuje uz ognjeno jezero. Imam dete, on mi je život. U ognjeno jezero i ti to je dete. Zato što ti je on život. Mene je život Isus, car, Ješua. Ješua car moj, Isus je car moj. Ješua mil moj, Ješua car moj. Živim za njega, slavim njega, veličam njega. Raduje se srce moje što će žeže. Raduje se duh moje što je rekao će žeže zemlju. Raduje se moje što će ju uništi sve materno. Pa gledaj be demoni, be kola vozi. Gledaj be demoni provodio se. Da li su gi misli prema nebo? Ne. A tamo kaže, mislite na ono što je gore. Šta da mislim ono što je gore? Šta oni sad misle ovo što je dole? Zašto oni misli ovo što je dole? Zašto oni voli vidljivo? Zato su demoni. Demoni! Kako gi krstitelj Jovan nazivaja? Zmijski porode.
Koga jedno zibaja? Književnici. Koji su tripovene da znaju pisma, koji su tripovene da znaju teologiju. A vi teologičari, to su isti kod tije zmijski porodi. Oni uči teologiju i propovedav gi, Bog je ljubav. Bog je ljubav. Pravi bludne radnje, voli samo sebe, voli svoju kuću, voli svoju ženu, voli svoje imanje, voli svoje puste prokete njive. Bog je ljubav. Što su mi smešli. Bog je ljubav, a vatra koju proždire nema. A znaš što kaže Bog? Osveta je moja. Kad je bija gore, kad je Bog u stvari zavije što kaže, kad su ga pitali, što ti je crvena haljina? Gazi. Gazim sa tirem, Gospod se raduje da gi gazi. Zvići mi skida kurve satanske, neće prknete. Gospod mi daje snagu i reka mi Bog, imaćeš mnogo neprijatelji. Mnogo će udariv na mene i mnogi će poginu. Ne boji ih se, jer sam ja u tebe. A ko će da te čuva? Gospod nad vojskama, Bog jevrejski, gospodar Isus. Još ko? Pa, nemoj da se kasnijamo. Slava ti Isuse, Bog zna koga čuva. Ajmo dalje. Slava gospodaru groma i munje i vatri holuja. Čitaj. Amin, aliluja. Idemo dalje. Idemo, moji dragi brati. Ajmo dalje. Slava ti Isuse, idemo, slava stari savez, Psalm 68, treći stih. A pravedni će se veseliti, radovat će se pred Bogom, i slavit ćete u radosti. Zašto će se veseli pravednici? Ko su pravednici? Znam pitanje do neba. Ko je pravednik? Onaj koga se nalazi Bog. Pa koga se nalazi Isus. Ako se nalazi pravednik u tebe, ti će činiš prava dela. Da. Ako se nalazi pravednik u tebe, ti će nahraniš gladnoga. Ako se nalazi pravednik u tebe, ti će pomagaš drugoga. Zašto ne pomažeš drugoga? Zato što nemaš pravednik u sebe. Zašto ne ljubiš drugoga? Zato što nemaš Boga. Ako Bog ne je u tebe, ti će voli samo sebe. Ako Bog nije u tebe, će voli svoju ženu. Ako Bog nije u tebe, će voli svoje deca smrtnici. Slava ti Isuse. I to je to. Pravednici će se veseliti kad Bog ide. Ajmo dalje. Idemo malo, moji dragi brate, mlade, idemo opet u stari sad. Psalm 68:30. Treći stih. Koji sjedi na nebesima, nebesa iskonskih, evo grmi glasom jakim. 34. Dajte slavu Bogu, veličanstvo je njegovo nad Izraeljem i sila njegova na oblacima. Veličanstvo je njegovo nad Izraeljem. Da. Koje veličanstvo? Veliki Bog gleda Izrael. Veliki Bog remuje za Izrael. To kaže Bog. Da. Veličanstvo ponoga ponovimo. Nad Izraelem. Šta čitaš? Knjigu istini toga. Što kaže? Šta je merodavno? Veličanstvo je njegovo nad Izraeljem i sila njegova na oblacima. Na oblacima, znači veličanstvo njegovo na Izrael, a sila njegova na oblacima. Znači Bog je svoje prisutan, ali Izrael posmatra. Zašto? Zato što je on tu zemlju dao, on ratovaja za tu zemlju. On je pobija 7 naroda u zemlji Hanejskom, masakar napravija. Uništio je, ovog se ne sviđa, ljude, ženi i decu. Zašto? Pederski otpadnički narod. Ponovo kažem, zgazili su ljude, žene i dece. Jer su tamo žene bile neke lezbejke, jer su bili pederi, jer su živjeli sa životinje. I Bog kaže, nemojte da faćate veru sa njih, niti davajte svojih čeri za njih. Bog čuva svoj narod. Niti davajte vaše čeri za njihovi. Ne mešajte se, vi ste poseban narod, nikog i ništa ne može. Ali oni su se zmešali, pa su loše prošli. Znači, zato je opasno. Narode moj, ne mešajte se s njej. Evo ja među njih živim. Niti idem po slave, niti mi interesuje. Niti žvalavim ikone, ni ništa. Zašto? Ja sam žvalavija ikone, ljubija sam ikone. Ali Bog mi dao i mač, njegovo oštro, što me briga da me ih je veruje. Ako sam lažan, nek mu ubije. Koji misle sam lažan, onda je proklet ili ja? Ko je lažan, da je proklet? A mnogo lažnici ima prokletici. Dao mi je mač i rekao, udari na ikone. Ja nisam znao da su ikone đavolske. Ja nisam znao da su to lažno. A Isus kaže, Bog kaže, ne klanjaj se rezanu liku, niti kakve slike. Ja sam to zaboravio. A oni kaže, ne, mi volimo Boga, kaže, ali moramo da žvalavimo ikone. Ti ne prostitutka tamo da ne zem neke rabote, pa li da radi sustav, pa ljubi ikone, pa ti dođeš, poslije ljubiš i zaraziš se. A pa dođe staviti mantiju, pa ti nabije dole u ispunu rabotu i on to kaljava. Pa ko će ti on kaljava greh, kaj on smrtan čovjek? David ili iši kod popa da ga okljava. Što David kaže? Pred tvoje oči zlo uči njih. David traži pomoć od Gospoda. Pred tvoje oči zlo uči njih. Ne mi treba sveštenici, nisu oni sveštenici, oni su đavoli. Ni pravoslavna crkva nije od Boga, ni katolička crkva nije od Boga, ni ovi sektaši nisu od Boga, to je sve laž. Svaka čast koja je rođena od Boga, koja je rođena od Boga, neće ići u pravoslavnu crkvu. Koja je rođena od Boga, nema šanse da uđe u ni jednu dominaciju. Zašto? Bog će ga čuva i Bog će ga uči. Jer Bog nije ograničen. Jedem po planine, pa pusta mjesta se molim. Isus i svoje učenici vodi u pusta mjesta. I kad idem u pusta mjesta, ja se osjećam kao preporođen. Jer manje đavoli ima.
Ima divlje životinje koje nisu toliko opsednute kao vi. Ovo je opsednuće. Kad uđeš u neki grad, to su milioni đavoli. Milioni pani anđeli u njibre. Bludne ranje radi, došaptaval, smejev se, varav žene, pa se smeje koje kakvu ženu fatija. Ove se fali da mu ženu fatija, njegovu nikoj drugu nodeja. Ovo ima kućni prijatelje, ženu mu šiva. Ovo sećam i vidim. One katolije, one sveštenici, ta prija manastir, Bog zna što raboti, samo Bog zna što raboti. Udaljeni, sakriveni od sve, što zna, radi Bog, samo znaje. Ali od Boga se ne moje sakrije, on je svugde. Kaže, gospoda dvojska, mladene, ja će puštim zlo na ovaj svet, ima te mrziv. Zašto će me mrziv? Pa ne gi kazujem da će bude dobro, nego da će bude zlo. Jeremiju, zašto su mrzili proroka? Zato što je rekao, zlo već čeka Izraelce, njih ne odgovaralo. Njih odgovara samo med i mleko, dolazi Isus, nas neće da nas hvatu nevolje. Mori nevolje će me hvati meso, ima devetu dupence. Ima da klopate mišicu da jede tebe. Nema šanse da prknete. Bog je rekao, žeže zemlju po reči, gospodnjoj će me pušti zlo. Na vreme se pokajete oko ti gujini. Nema šanse da prknete. Vi ste telo, on je duh. Slava ti Isuse. Ajmo dalje. Idemo dalje. Gde smo došli? Moji dragi brate mladene, idemo u Stari Savez, Psalm 68, 35. stih. Divan si Bože, u svetinji svojoj, Bog Izraeljev daje silu i krepost narodu, blagosloven Bog. Zašto kaže Bog Izraeljev? Zašto kaže Bog? Ko to kaže? Bog kaže za sebe da je Bog. Prorok kaže da je on Bog. Da. Bog Izraeljev. Čim je Bog? Pa Bog Izraeljev. Da li je Bog paganački? Jeste, je paganački, ali na prvo mjesto je Bog Izraeljev, što ko što mu može. Šta daje Bog? Silu i krepost. Vi šta kaže? Divan si Bože u svetinji svojoj. Bog Izraeljev daje silu i krepost narodu. Bog Izraeljev daje silu, to je jedini Bog. Bog Izraeljev, to je jedini Bog. Ja verujem u Boga Izraeljevoga, Boga mojega. Boga Izraeljeva, Boga mojega. I kad pevamo deka Bože Izraeljev, Bože moj, Bože Izraeljev, Bože moj, nema drugoga Boga. Jer Bog si je vijena Izraela. S koga se Bog rvaja? S Jakova. Pa s Jakova, pa mu daje ime Izrael, koje što ni može, niko na ništa ne može, bez slavi mu veličinu. Kom narodu je Bog otvorio crno vode? Samo izraelskom narodu. Izrael Bog čuva, a spašće si paganci. Da. Ali sad paganci su mogo oholi bednali. Da. A Bog kaže, nemoj da budete oholi, nemoj da budete ponositi. Kad Bog prirodne grani čupaja, može je vas da bi čupa. Da. Oni kaže, ne, to ne važi, tako piše, nemoj da bi čupa. Vodite račun, mi smo spašeni. A ko vam je rekao da ste spašeni? Sotona, vaš otac. Kad neko kaže, znam da sam spašen, znaš ko mu rekao? Đavo. Kad čovjek kaže da zna, ništa ne zna. Čovjek kad nešto priča da zna, ništa ne zna. Čovjek kad kaže da zna, najveća budala, budala nad budalo, šuntal, mutal. Treba kaže, ja sam lud za Isusa. Ja sam lud i postajem lud za Isusa da bi bio mudar. Kontra. A teologija, to što pričaš o peni, tu su obični, živi mrtvaci. Teologija ti je satanska nauka, nema velja s Boga. Jer ja sam ponovno ubeđen, gledaj, to se uči od čoveka. Sve što dolazi u izvor čovečije, od demona je. Ponovno, sve što dolazi nauka od čoveka, nauka, medicina, sve od demona. Znači, mudrost ovoga sveta je ludost pred Boga. Sve demonsko, sve je ludost pred Boga. Znači, sve demonsko, škole, institucije, sve od demona. Oni u Vavilonka su bili oni, Sedrah, oni su bili mudri od zvezdari. Koji je mudrija? Bog. Da. Oni su bili inteligentni. Zašto? Ili inteligentan u njih bio. Ko je inteligentan? Gospod. Gospod je bio njih, njegovim duhom je delovaja kroz njih. Ako je delovaja njegovim duhom, onda je bio u njih Isus. A u Isusa je sva punina. U Isusa, malke Isus. Isus, gospodar, gospod, Bog. Isus, gospodar, gospod, Bog. U njega sva punina. I čim neki počne penite, znaje nešto. Ko znaje. Ili će ti neki pomogne. Gde ti može čovjek pomogne? Gde može čovjek da pomogne čovjeku? Kad je čovjek zdao. Čovjek je zdao. I kad neki nešto načita, na buba, priča, počne da menja nešto. Brate, be, treba te Bog uči. Kad te Bog uči, ti sve odbacaš. I ne treba te razum. I ne treba te nauka od čovjeka, niti treba upustva od čovjeka. Imaš ti ko te vodi, ima koji živi kroz tebe. Jer tamo kaže na Jevreji, pomazanje koje u vas, ono će vas nauči. I ako je Hristos u vas, onda je telo mrtvo protiv greha. Te tad nismo pod osjećaj zakona. Ponovimo. Ako je Hristos u vas, telo je mrtvo poradi greha i onda tad nismo po osjećaj zakona. Zašto se zakon osuđuje dok živimo u telo? Ako živimo po telo, zakon je rekao to da ne radiš bludne radnje, da li te kolije? Telo to se hoće da radi.
Ako je Hristos u tebe, ti to ne radiš. I zakon te ne osuđuje. Zašto? Jer ti voliš zakon, jer si rođen puntane čovjeka. Ljubiš Isusa i ljubiš njegovu reč. David kaže, zatvorio sam tvoju reč. Pazi što kaže David, zatvorio sam tvoju reč da sa grešim. A poslije kaže, ljubim zakon tvoj. Pa kaže ovako, na Boga da vidi, Bog vidi, ali on kaže da vidi Bog, ali Bog vidi. A on kaže, vidi, vidi kako ljubim zakon tvoj. Vidi kako mladen ljubi zakon tvoj. Zašto? Jer je zatvorio reč u srce. Koju reč? Božju reč. A što je Isus? Reč Božja. Šta je onda David imao u njega? Isusa. Nije tačno. Isusa. I David kaže ovako, kaže, probodiše ruke moje i noge moje. Duh Hristo, Isus u njega svedoči šta ga čeka. Aliluja! I u to vrijeme nije bilo komanje. Ne bio krst. U to vrijeme su ih besili. Isus nam je kaj ih pobedije, što li obesili i poslije gazio po vratovi. I kaže ovako, Isus nam je, ovako veli Gospod nad bojskama, Bog je vrejski, ovako veli Gospod nad bojskama, Bog Izraelja, znači pobude oni. Bog Izraelja, ne voli da kažeš Bog Izraelja, Bog Izraelja, ovako kaže. Ovako će dati nepeti, da ih gazite na gušu. To kaže Isus navim, Bog kroz njega, će ih gazimo na gušu. Ja sam ih kako vaja, Bog zna što sam ih radio. Kidaja sam ih. Ga širim pisnicu i izletim u zubi. Hvala ti Isuse. I da sam nosio tetejicu mene. I da me pobedija niki sebi ih izbušio. Zato što nisam bio Srbin, bio sam Jevrej, nisam ni znao. A mislio sam da sam Srbin. Ali on kaže, nebe mlade, nema veze. Mlade ne popisao sebe novi savez, on ne popisao savez sa drugim narodima, samo sa Izraelci. Mlade ne popisao novi savez, ako laže nek mu uništi Bog. Novi savez i bit ćeš preobražen, smrt neće vidjeti. A sva što sam radio. Šta kaže Gospod vojskama? Proroku Davidu, vidi na moju pravicu. Da, to je kad vidim moju pravicu, nešto drugo. E, gledajte, kad kaže vidi na moju pravicu, to je da je njega pravednik. Ja sam to razmišljao. Bože, kako može David kaže vidi na moju pravicu? On kad nešto čini dobro, David, kaže vidi na moju pravicu, to proizvodi pravednik. Da nije pravedan u njega, on ne vidi na njegov pravednik. I ja sam se baš čudio kako može. Ja sam u njega i on je činio dobro. Kad je on napravio priljevu sa surjuženom, bilo je potrebno. On je bio pripremljen za psalmi. Ja psalmi volim. Volim sve pisma, ali kad čitam psalmi, dušajim se. Zašto? Zato znaš što kaže Pavle? Punimo se u psalti, himnama i duhovnim pesmama. Da. Znači, punimo se ko psalmi, himnama, duhovnim pesmama. Tako se punimo. I kaže, ne, stari zavet mi ne valja. Ja celo pismo volim. Kako je? A kad neki kaže da zna, to je najveća budala. Da. Kad neki kaže da je mnogo pametan i da on ništa ne zna. Ne zna onaka kako treba da zozna. Da li je video Isusa, da li je pa najedu Gospod Isus, Pavle zna je li video Isusa. I ja znam da, kako izgleda Isus. Kako izgleda Isus? Nije crno lažu. Tako samo može kaži demoni kada je Isus blisti sija. Kakav Afrikanac, pričao si gluposti. Isus blisti sija, belo. Slava ti Isus, ajmo dalje. Što bi me rak, pa ono će kažem. Što će ožeže zemlju, sve gore i gore će ih bude. Zemljeno se otvara, vulkani, katastrofe, sve. To što mi pokazuje će ožeže zemlja. To je isti duh kao Jovana, otkriveni Jovanovo. Jovan kaže da će bude lor. Znači, taj duh isto i ponavlja, potvrđuje otkriveni Jovanovo kroz mene, da sve to je zlo dolazi na ovaj svet. Pono kaže, djecu ima da jedete, pederi satanski. Djecu ima da klopate, neće imate šta da jedete. I Bog našto kaže, će bi pritesnem sa sve strane. Će bi uzem potporu, koju potporu? Pare, deca, kuće, pokućanstvo, prokete njive, što čekate plod, sve ima se otvara. Toplote velike će pušti Bog. Suše velike će pušti. Ima da gine. A tamo na Sionskoj gori, nešto kaže Gospod, bit će koliba da me zaklanja od sunce i koliba da me zaklanja od dažd, od kiše, od poplave. A mene kaže, mladene, bit ćeš preobražen i munjevito brzinom prebačen na Sion. Bele, poreči Gospodnjoj. I veru mi govor reč. Na Sion. A poslije kaže, mladene, vidite na svetnu stazu, neće budemo ograničeni. Haliluja, sinovi živog Boga. Nije bitno koliko imaš godine. Pa i moj se sin živoga Boga. Svaka čast, moji dragi brate mladi, da si blagosloven od Gospoda Boga. Daj Bože, da si blagosloveni koji su... sedi na hjerovimima. Ajmo dalje. Što kaže Bog preko Solomona, što je bilo, ponovo će da... Ponovo će bude. Znači, Gospod Bog će pustiti zlo na ovaj svet, ima da ga stavi vi kip. Ima se klanjav. Kad ga stavi kip, ima se klanjav. Kao što su Jevreji odbili da se klanjav, a svi su se klanjali na car Babilonski kada je stavijao nas. Tako će se na stvari kip. Ima tije što su nabeđeni hrišćani, a nema Isusa. Ponovo kažem, hrišćani bez Isusa. Ima da ljube ikone. Ima da primi žig zveri i u usta, i u dupe, u sve. Slava ti Isuse. Mora da primi ako nema Isusa. Ako ima Isusa, ima snagu Hristova, ima gospodara Isusa, ima živoga Boga, nema šanse ga slomi.
Ona tri je vrijena, nije gi može slobi niki kre care. Na tvoj kip, na tvoj lik, neće ti se poklonati, da bi Izraelci, be, nema šanse ti kleknemo. Pa naš Bog i da nas ne spasi, tvome kipu, care, neće služimo. I bacio gi ognjenu peć i došlo je Ješua. Isus je došao u peć ognjenu i spasio ga, jer su imali veru u sve moguće Boga Adonaja, našeg jevrejskog Boga. Krivog je što je jevrejski Bog, što da radim, on kaže, ja sam Gospod Bog vaš koje sam izveo iz zemlje egipatske, čuj Izraele. Ja sam Bog vaš, Bog jevrejski, Bog Izraeljev. Aleluja, slava ti Bože, slavim te Bože, ne sam ni znaje ko sam, ali ti si mi dao novi savez, Gospode, u srce si mi dao zakon i ljubim te. A to si već nagovestilo kad si jest popisaja, prvi savez sa očevim mojim. Evo idu dani i potpisat ću novi savez, izbacit ću vam kameno srce, stavit ću vam mesno srce i ja ću da učinim da živite po mojim zapobiste mi, ja ću moj zakon da vi ga urežem u pčuku, u biće vaše i ja ću da proizvodim kroz vas. Slava ti Isuse, slava ti Gospodare, tvoje svetom krvlji. A novi savjet sam odmišljaja kako je slopija, njegovom svetom krvlju. Novi još savjet. Mene, oni kažu da stari savjet ne valja. U vreme cara Solomona, 120 asabovih svećnika se molio jednom duhu. Ajdemo dalje. I pala je vatra sa neba od ove cara Solomona. Drugi put će pričamo, ajmo dalje, idemo pismo. Ajdemo dalje, sve dobro od Boga, ajdemo sve pismo od Boga. Ajde. Cepe. Gdje smo stali? Moji dragi brate, mojene, idemo. Isus slav iz judina plemena. Isus slav iz judina plemena. Zašto je iz judina plemena? Zato što je iz judina plemena. Što je rekao Bog? Kad je došao Isus, kako su ga nazvali? Gospode, kako su ga zvali? Sine Davidov. Da. Od koga potiče? Od Davida. Šta je rekao Bog na Davida? Blagoslovići tvoj dom. I carstvo tvoje. Sine Davidov. Čim je onda Bog? Čim je Isus? Jevrejski. Da. I paganci ga prihvatav. Ali prvo došao kod njih. Sine Davidov. Zašto ga nazivao Sine Davidov? Zato što je Bože promislao bilo da on dođe iz judinog plemene. Da. I vidi, pobedio lav iz judinog plemena. Ja sam ga vidio, ja sam pao do njega, bio sam mrtav. Znaš kad sam ga vidio, njegov lepotan, kida, lepotan. Jer kaže crn, mrebe, kakav crbe, piče gluposti budala. Isus sija, bel, blisti. U njega milion sunca. Obalije me dole. Ali pet toga sam dobio tri faze svetlosti, Hristov lik, i on je večna moja svetlost, pa sam vidio Gospod Iso. Kad sam vidio Gospod Iso, pao sam do njegove noge. Slava ti, on je lepotar, on je sila i snaga moja. Najviše ga njega volim. E sad kad voliš Isusa Hrista, gospodara Boga živoga, ti voliš Boga živoga. Ako ne voliš Isusa, gospodara, onda ne voliš Boga. E ko ima sina, ima život i ko ispovjeda Isusa, ispovjeda. On kaže, ko ispovjeda mene? Kaže Isus, ispovjeda mene, ne. Ispovjeda Boga. Zato što je njega božanstvo. Evo dalje. Idemo dalje. Idemo dalje, moji dragi brate mladene. Zemlja puca kao lubenica. Slava ti Isuse, došli smo do... To pa se još koliko ima? Ima još jedno. Zemlja puca kao lubenica. Gospod Bog nad vojskama, kad sam se molio, to je bilo malo davno, gledam po svet kako živi ljudi. Vozi u kola, dobri motori, uživao. Pravi bludne radnje, kad pođeš po njoj se fali kako ima žene, kako svoju ženu vara. Kako ide po slavne crkve, ljubi ikone, kako slavi slave. Jedan kaže, jedan seljačina, to je se seljacio rekao, Vranje, Vranjevo nije Vranjevo, je selo. Seljačina, znaš što kaže, ostavljam za slavu, kaže, ne ide oko 6.000 evra. 6.000 evra za slavu, i on ubeđen budala. Što slavi slavu, i to što slavi slave će ide u raj. To su sve popovina što im ovali, to su sve popovina napakovali da si slavi slave, da ga ne bi upakao. I oni slavi slave, obožava ikone. I onoga popa, ja kad vozi biciklu, to biše povodano, po džoku neke, ja idem po livade, po planine, odvajam se od ljudi, znaš, sam si idem. I pop kaže mene, kaže dobar dan oče, pop je vam, znaš na koga kaže. A zašto da kažem dobar dan na oca, što si mi ti na mene otac? Pa to otac, ja sam pop. Pa što be pope, be, ti si običan smrtan čovjek, be, brat. Pa čitaš li sve to pismo, kod reči, to sve to svaki dan čitaš pismo, sve si idem, zašto ideš po njiva, budem si, odvajam se od ljudi, što će mi, ne mi treba narod, treba mi Bog. Bolje sam, kad sam sam, imam si zajedno se s Boga. I on nešto počeo da priča. I kad dobro popevi kao sveto pismo kaže, tamo se ne klanjamo rezom liku i kakve slike. To tačno, piše, tamo ne svema se klanjamo. Pa znam da ne sve se klanjamo, kaže, da ne su te budale srpske, kaže, te pop kaže za Srbi. Te budale srpske da ne su, kaže, ne bi kuću napravije. Pa ti si već grešan, pope, to što radiš? Ne, ne sam ja, idem pa samo ispovedam. Pa stani, ti gi navlači da se klanjam na ikone, da se livav ikone, a pa se kažeš da ne si grešan. Ali ja idem pa zapalim tamnjanik. I kad? Pa vikam, stani da ko to je popen, si ti normalan popen, no što ti dete kaže, vikam. Ti si bio opasan za ti pravoslavci, te je bući tu tepa. Posle neko vreme gledam na prvija kuću, fali mi se kuću, Bogu uvijek.
Iski da ga popam. Kad ništa kažu na mene, da ne su te budalevi kada su vijeli ikone, ja odokle bi kuću napravio. Ja si idem parastasi, pa izmisli slave, pa 40 dana tamo, ne se razumije, ne običaje močani. Ali kaže, ja to si radim, zelep, ubi ga Bog. Slava ti Isuse. Gledaj, Bog vidi to. Bog gleda, vidi da su ljudi zli. Ja spajam u krevet, Bog me probudi, podignem atmosferu. Kaže, vidiš, zemlju vidi. Kao uzem zrelu lubenicu, ga udariš. Pazi, on znaš, u pričama govori Isus. Kad udeš dobro, on se stavlja u tu situaciju, mi živimo matrički svet, pa on koristi materiju da ni pokaže da nismo fiksirani. I kaže, kad uzeš zrelu lubenicu, kad udariš nožem, ili puca, puca. Tako će zemlja da puca. Od tada i nadalje. Sve gore i gore mi se dešava. Gospod nad vojskama mi pokazuje da će zemlja da puca, lično na mene. Ima da se otvara zemlja, ima da gi guta, ima da dođe do trpu katastrofe, ima da dođe do trpune manje, da glad, da nisu svesni šta gi čeka. Jer Bog je reka, posle ponovo mi Bog kaže. Ponovo! Malo mu to što kaže da će zemlja puca. Kaže, mladene, da kažem, evo mi Gospode nad vojskama, Bože veliki, Bože strašni, Bože Avramo, Bože Isako, tu sam. Kaže, govori, slušam. Ja ću, mladene, po reči gospodnjoj, slava ti Isuse, ako lažem, nek mi ubije Bog, ako je mislio sam lažan njega ili mene, nek ubije. Ja ću, mladene, da ožežem zemlju. I u prevodu, poslije kad sam razmišljaja, da to je dokaz da će Bog da pušti sve zlo, konstantno, sve više zlo na ovaj svet. Ponovo ponavljam, reč žeže. Jer znaš ti kad je rat? Kad je rat, kad kaže o žeži, to se upotrebljava haubice, topovi, žeži. To je kao vatra. A zamisli Bog kad je reka, živi na mene, lično na mene, na čovjeka koji sam prak i pepeo. Mladene, ja ću da ožežem ovu zemlju. Od tad i nadalje ja se konstantno molim da ga iskida i da ožeže ovu zemlju. Ja sam razmišljao, Bože, pa zašto ti si stvorio ovu zemlju, zašto ću ga ožežeš? Kad je Adam pogrešio, što je Bog rekao? Da ti je prokleta zemlja. Sa znoj lica svoga da zrađuješ pare. A sve što radi? Radi biznis, sva što radi. Gospod nad vojskama veliki i strašni je rekao će ožeže zemlju preko mene. Lično preko mene, ako lažem, nek me ubije Bog. O mi iz momenta. Evo. Bože, ubij me ako lažem, samo ponavljam tvoje reči. Po reči tvoje si rekao će ožeže zemlju. Da će pušti sve zlo. Da će gi skidaš. Da će gi uzeš sve živo. Sve živo će gi uzeti. Mora da ga uzne, zato što je rekao. Jer on kad nešto kaže, on nije čovjek. Kad Bog nešto kaže, kad Gospod nešto izusti, on ispunjava. Kaže, ja sam Bog vaš. Naš je Bog. Evo na meni, ja nisam znao ko sam. Mladene, popisuje novi savjez i poslije kaže, zemlja će puca, će se otvara i poslije kaže, mladene, da potvrdi to, kaže, što će puca zemlja. Ja ću zemlju da žežem. Znači, situacija će postane sve gore i gora. Na vreme se pokajte, na vreme kleknite na kolena, tražite oprost od Boga ili situacija postane sve opasnije i opasnije. Sad se uzdav u pare, uzdav se u penzije, uzdav se u plate, uzdav se u prokete njive. Ja gledam ko budale šeta, gledam da li je njiva uspela. Bog će ga uništi i njive, Bog će ga uništi pokućanstvo, Bog će ga uništi ono što nas Isu bezbožno. Ponovo kažem, sve što je bezbožno, i sve što je lažno, i lažni hrićani, to će Bog sve da slisti. I oni koji su priznali Isusa Hrista lažno, i oni koji nisu ispunili evanđelje, znači oni mora da živi po evanđelju, oni mora da veruju, ne samo rečima, da veruju da je Isus umro za naše grehe po pismima, da je pokopan, da je posjeti dana vaskrsu po pismima. Sve pisma su nagovestovala dolazak Hrista. Ko stvorimo stari zavet, proročanstva mesijanske i sve što Bog govori je, zašto ti je crvena haljina, evo gazim narode? Bog je na mene reka i će topi zemlju. Sve što je reka, Gospod je preko mene reka. Ja sam njegov, pred njega sam pao. On živi u mene. I kad me Sotona gađala skoplje, i Sotona je znala da će ja pričam ovo. Pa me gađala skoplje. I koplje išlo prema mene, iz mene izlazi oklop. Imam sve uražanje Božje, imam mač Božji. Mač mi je daje oštav s obe strane da udarim na ikone. Ja mu zahvaljujem što me spasio od ikone. Ja mu zahvaljujem kad sam bio u zatvoru, bilo mi je najteže. Podigo me na nebo, daje mi ogromnu svetlost. Da li mi neko vjeruje, to me uopšte interesuje. Ja moram da imam mnogo neprijatelji. A ja se oko molim, Bože, moji neprijatelji podajem u tvoje ruke, a Bog je reka, imat ćeš mnogo neprijatelji. Ali kad udarim na tebe, udaram na mene, a sve mogućeg Boga, jer u tebe je Otac i Sin. Volim samo pisma.
ne verujemo njegovu nauku. I ponovo kažem, decu ima da kuvate i da jedete. Neće imate što da jedete. Ljudi kad nema što da jede, posle 6-7 dana, oni haluciniraju. Ima dede svoje. Tamo je Izraelci kad su bili opkoljeni u Stari Zavet. I reka, care pomagaj, a car reka, šta, odakle, kad nemam iskacene, odakle, nemam nigde ništa. Pa ova žena kaže, reče da pojedemo njeno dete, njeno dete pojede doma, a sad ono, izradili smo njeno dete, sad ne dava njeno drugo dete da izradimo, od drugu ženu. Vele, onka je čuje da se, u vreme proroka, koji beše prorok? Ne Samuilo, nego onaj. Ne. Jelisije. Da, prorok je Jelisija. Decu su jele. Pa kad su Izraelci jeli deca, pa da li ovi paganci će stane bez toga? Mora da jede bi oni. Zašto mora da jede? Zato što kaže Bog, crvena haljina mi je. Zašto ti je crvena haljina? Evo, gazim ih u kasu. Gazim narode. U kasu. Ne samo Jevreje, nego narode. Da. Nije Jevreje su, pa i oni ne bali. Gazim i narode. Zato mi crvena haljina, pa se počudi zašto mi neki ne pomoja. Ali moja mišica, mil moj slavni gospod nad vojskama, koga sam videja, koji ne pobediv car naš jevrejski, Bog Izraeljev, gazi satire. Znaš koga će uništi prvo? Bezbožnici, muslimančine, no uopšte ih nije ne gleda. I oni kaže da Isus prorok, koga nema ništa, Isus je gospod Bog. Hrišćani, pizde satanske koji samo ima v obličije pobožnosti, prvi su odpakao. Ponovo kažem, hrišćani koji ima u obličije pobožnosti, prvi u ogeno jezero. Zato što oni, kao se nazivaju, su hrišćani, a živi ko bednici. Živi gore nego bezbožnici, a hrišćani. Ponovo kažem, svaki hrišćanin, jamčim glavom pre sveto pismo, koji nema ljubav prema drugoga, on je đavo. Svaki hrišćanin koji nema ljubav prema drugog, on je đavo. Svaki hrišćanin koji voli sebi, svoju decu, svoju unuci, on je Sotona. Svaka majka koja voli dete više od Boga, pravo u ogeno jezero. Jer ne smemo ništa da volimo osim Boga. A mora da volimo bližnje kao samo sebi, to je ispunjenje zakona i proroci. Zašto ja ljubim? I kad sam bio u zatvor, jedan ubica ubije jednog mangupa što mu žensko dira. I kaže, Isus, hoću da umrem, ja upadam u sušaru, to ogromna toplota, to otrovi. I vadim ga napolje. I polažem moj život za njega izvučem, to je ljubav Božja. I kao, ako ću umre, samo te spasio me gleda, čitaš te, ne. U mene je zakon bio ubačen, u mene je bila ljubav ubačena. I kad nisam čitao, a on je čitao u to vreme sveto pismo, izbaci ga napolje, hvala Bogu da je živ. Da je blagosloven Gospod Bog nad vojskama, to je ljubav, ljubav prema drugoga. Osoba ko se naziva da je hrišćanin, a ponovo kažem, voli sebe samoljubiv, to je Sotona. Osoba koja voli sebe, to je samoljubiv. A jedini samoljubiv koji ne voli ni svoj anđeli što je spustio sa neba, to je Sotona. Osoba koja misli da propoveda da zna nešto, to je najveća budala. Ponovo kažem, osoba koja propoveda i misli da ubeđen da zna, nema ljubav, on je nula. Ljubav ti je bitno. Čovjek koji nema ljubav, on je nula. Manje od nula, znači nula li moje znapiše. Moji dragi brate, mladim da ponovim ovo. Zemlja puca kao lubenica. Gospod od vojska mu u Starom Savezu preskazuje preko proroka Isaije da će zemlja da se ljulja kao pijan čovjek. Da, mora se ljulja zemlja, znaš zašto? Zato što su ljudi nisu dobri. Zemlja se ljulja zbog čega? Otežalo je bezakonje naroda. Zemlja kao zemlja, ali narod je kvaran. Da. Znaš što kaže prorok u Stari Zavet Jeremija? Ja koji sam stvorio oči, zar ne vidim? Ja koji sam stvorio uši, zar ne čujem? To je na mene rekao, mladeniću, ožežem zemlju, jer oni vidi što rade. Gle što rade? Bludne radnje, lezbejke, liže se. To je gad pred Boga. Lezbejka ti je gad pred Boga. Lezbejke usvaja dece. Sva šta rade? Pederi se venčal, muško sa smuško. Živi otac sa čerku. Živi sa životinje. Sa životinje žive. To je radili su sedam narodu zemlje Hananejsku. I gospod nad vojskama kada je podignaja Isusa navina preko Mojsija, rekao, kaže, budi slobodan i hrabar. Zašto Bog mora mu kaže budi slobodan i hrabar? Zato što imamo mi Adamu prirodu i Bog ohrabruje. Budi slobodan i hrabar. Svako mesto gde staneš, dao sam. Ko je dao? Bog jevrejski. Da pobije šljam. Šljam. Znači on je uništio ljudi koji su živili sa životinje, pederi, lezbejke i koji su uzimali opijume. I opijume su uzimali. Da. Ovi su pušili cigare, da to su sitni djavolčini. Oni su svašta radili. Bog kaže ovako. Kad su ulazili tamo, Isus nam je imao zadatak da uništi ljude, žene i decu. Zašto da Bog smeta dete? Zato što je kvarno. Zato što je seme sotonsko.
I on kad legne sa ženu, on svašta radi, bludne radnje. I tamo Pavle kaže, neka vam postelja bude čista, kako čista. Da znaje kako da spije sa ženom. On se radi sa ženeve, šibabu ženu, Bog ti znaje gude. Usta, da ne kažem, sramota. Što radi? Raspaljeni. Ovo je svet sve što živi. Ovo je svet. I sad ljudi ako ne razumiju. Ovo je sve sve što živi. Sad što živi, posmatramo. Tako li je? To ti je prepotopni ljudi su tako živjeli. I kad su to vrijeme ljudi živjeli, isto su to radili. I isto zemlje, sedam narod zemlje Hranajsko su to isto radili. Isto je to radile Sodom i Gomora. To je Bog satraja. Zato bi Bog lično kazao na mene ako lažem, neka me Bog ubije. Ono kaže, ako laže, neka me Bog ubije. Ko misli da sam laža, neka ga Bog njega ubije, mene ili njega. Svi lažnjaci neki ih skida, to je želim. Kog je postaja da propoveda? Sotona. Propoveda, ja pričam, žive Bože reči, ću žežem zemlju. Mane, ali objasni ljudima, pošto žive po aktivaciji spoljnog čovjeka, to mora objasniti. Slušaj, to što objasni. Oni živi, čovjek što si živi, kažeš ti po timaciji, on si živi po telo. Svaka osoba koja živi po telo bit će osuđena. Eto. Pazi, svaka osoba koja živi po telo, ona živi po želje tela. Da. A kad živi pod želje tela, onda kod nju, kroz njega živi neki sotona, ne sotona, nego neki pali anđela. Na sotonu ulazi, ne sotonu ulazi neki veći vladar. Ulazi pali anđel i on ga naredi, uđe u njega i folira ga. Znači, oni, te osobe koje živi po telo, oni su otpadnici. Ne živimo, imamo mi telo. Pavle kaže da ima telo, ali... Pavle kaže, mi se ne borimo kako telo hoće. Što Pavle hoće kaže? Ne živi kako telo hoće. Da. Mi imamo telo, kaže, živimo u telu, ali se ne borimo kako telo hoće. Je naša borba, kaže Pavle, nije čovečija. On ima naoružanje i bori se. Apostol Pavle kaže da Sotona ne je mač i kašlje. I kaže, uzite sve naoružanje Božje. Ja kad sam se ovdje molio da saznam gdje si on, to vrijeme sam bila duhovna bebica, nisam ni znao gdje si on. Sotona me ga djava skoplje, znajeće, priča mu je. Najgori me je čeka sada. Ima, ja ponov kažem, ima svu djecu da jedete, zbičike. Mora da klopate. Neće imate to osjećaj za dete. Zašto? Pa mora da izjedete to što najviše volite. Aliluja! Pa ko što su Izraelci bili opkoljeni, pa su kandisali da jedu svoju decu, pa žena, kaže, mila, kaže, koja nije, kaže, mogla sa s noge da hoda dole, kaže, približava se svojega mužavika, da ga krkne, da ga jede. Pa žena, kaže, koja je mnogo blaga, kaže, uzima dete iz posteljicu, to kaže, Bogu stvari zavet, iz posteljicu, dete što rodi, pa ga krišom jede. To je sve čeka. Što kažeš ti malo pre. Što je bilo? Mora da bude, Solomon kaže. To je to. Nema ništa novo pod suncem. Jedan naraštaj dolazi, da mi se fali, ima unuci za ugroblje. Ima unuci u groblje, mora da ide. Znači me mrzim još poviše. Mora. Sve što se rodi, mora da umre. I tamo kaže, svima je određeno da Lipčev. A onda da umre. Sud. Nije dosadno da umre, da Lipčev. A onda sud. Svima da je da umre, ja kažem da Lipčev, oni nisu dosadni da umre. Gospod Bog nad vojskama njih na groblje gdje ne voli. Jer kad su nija prorosti, kad je Bog dizaja nije, sećaš se što radija, raskupovali su grobovi. I Koski je vadija. Josiju. Da, Koski je vadija. Da. Jer su obožavali vala, a ovdje obožavali ikone. Bog i groblje ne voli. Im, su im kosti pune tame. Tame u kosti. I kad je umrijeli si, od njegove koske ripna je živo žive. Da. Znači, u koske je zlo. Da. Bog i koske ne voli. Grobljišta je ne voli. Ja prvim kako gadim se njena groblja. Tu su se ljudi idol poklonici. Tu su se ljudi došaptači. Tu su se ljudi bili bludnici. Tu su ljudi bili pizde, izdanjice. Što je rekao car Lazar, se ne puče sa Kosovo. On je jednostavno više Kosovo, misli, Šitari se širi na priše državu. A Izrael, pogledaj. Pogledaj Izrael. Sveta. Koja je razlika od Izraela? Razara. Svi muslimančini koji se dine na Izrael, moj Bog, se će iskida. Jer tam kaže Goge Magoga. To su muslimani, još jedinini muslimančine. Da. Sve te ujedine muslimančine, kad dođem na Izrael, Gospod nad vojskama je rekao, Gospod Bog nad vojskama rekao, će iskida. I bit će gnoj, će gi zapali, će gi skida. Znači to je žena izraelski narod, a mjesec je muslimanska zemlja. Muslimanska pod zemlju. Da. Pod noge. Da. Izrael bit će gore, žena je Izrael. Da. Male zvezde. Odatle izlazi Mesija. To je blagoslovena zemlja, tu je izašao Mesija, koji je car Izraelja. On će ponovo uspostaviti carstvo. Oni kad je došao, on će ga pitali, hoćeš li ponovo da uspostavi carstvo? Oni znaju da on treba da uspostavi carstvo. Koje je carstvo? Izraeljevo. Zašto carstvo Izraeljevo? Zato što obećaja. I on će spasati. Meni kaže, mladene, neće vidjeti smrt, bit ćeš preobražen, prebačen na Sion. Zašto na Sion? Na Sion, ne znaje, oni neki ništa ne razumije, da će i na Sion da vlada Isus.
da će dođe pagans u to vreme koji žive, paganci, da se pokloni caru gospodom dvojskama, Bogu jevrejskom. Ta će dođe tamo se pokloni. Ako ne dođe, neće ih pustiti Bog ni kišu, ni ništa. I on je prisiljen da se pokloni gospodu. Slava ti Isuse, blagoslovena si gospod Isuse. Video sam Isusu borbenost. Nisam video zračak osmeha. Znaš kako gleda? Ovako. Oči je vatra. Nema zračak osmeha. Smrt sa stanovnike zemlje. Smrt, ili tako mlane? Nema zračak osvete. Sve će zgazi, sve će iskida što nije upisano u knjigu života i javnje. To moramo se ograničimo. Sve će da uništi, sve će iskida, sve će satre. Što nije upisao knjigu života Jagnjetovu ili u njegovu knjigu koju su upisani, oni su bili pre postanka sveta u njegov razum. I pre nego da bude proroci, starozavetnici, ne bit će u Božji promenu se tamo. Što kaže na Jeremiju, znam te još nego zoveš u majčinu utrobu. Znam da si moj. Kad je pomazao Samuilo, kad je pomazao Davida, kaže, jamčan ovaj, možda je ovaj mislija telesno, idi, pomazi mi Davida. David još kad nije ni primio Duha Svetoga. David kad još nije uljanica izlivena njega. Bog kaže, to je. To je u prevodu moj, koje sam odabraja. Pre postanka svete u njegov veliki razum se nalazi, u njegov razum svi koji su rođeni od Duha. Da. Svi koji su, nisu rođeni od Duha Svetoga, Bog i uopšte ne gleda. Znači, Bog nikada ne gleda na... Na oko, nego na srce. Ja samo gledam čuku. Nikad kaže, vidio, Bog kaže, ti gledaš na čuku, čovjek gleda na čuku, ne te ga vređa, ali ja gledam na srce. Da. David, još kad ne im pomazan bije ponuda po novinu, u Božji promislu je spašen. Je žena nešto rekla, kaže. I ne prijatelji Davidovi, bacaći iz praćke. A ti ćeš biti u svežnju živi. U svežnju živi, znači ona je znala će da večno živi. Aleluja! Kad je Isus vaskrsnaja, Isus vaskrsnali, svi umrli. Svi su kod Isusa. Da. Ona je robija, što mu rekao Isus? Neka zajedno će dole u podzemlje, nego kaže. Šta mu kaže Isus? Danas si sa mnom u raju. Ali ne ti da držiš, nego onda drži kod tebe. Evo ja kad dođe šabat, ja ne držim. Opšte, i ne se spremam. Kad dođe šabat, on mi kaže, ja hoću nešto da radim, kaže, ne, danas ti je šabat, mladene, ti si Izraelac, rođen od Duha. Ja sam spašen milošću Božjom, ja niti sam znao ni za zakon, za ništa. Ja sam renovaja za zakon tela, bludne ranje, svašta, kašikarike, da ne ponavljam, sve živo. Napadaja sam, sve živo, bio sam na pumpa, voleja sam, pištolj, dijam. Da me neki pobedi, Bog zna da li me ga ubija, Bog zna. I onda sam bio da ja reč noga jednoga pedera, milicajca. Ja sam bio taksista i on voleo da dolazi uveče, mi noću taksiramo, da prehranim familiju, radi ja sam na vreme kod taksista. I on dođe pituje što ima novo, da cinkarimo koje što radi, da neki krade. I ja mu lepo kažem njega, slušaj, ja pustim i reka što ima novo. Nemoj više da mi dolaziš pet kola, da mi pitaš što ima novo. Ako dođeš da me pitaš što ima novo, dam ti reč, da si maja Magnum 357 sa dub-dub metkovi. Imati iz rešetama, kako si mi caja se, bem ti plemet. Imati iz rešetama, neće, može, majka seljačka u futu se sabere, seljaci, ja ne gdje mogu meriš. Neće, može, majka seljančura se sabere u futu. Nemoj da si mi došao do vrata da mi otvoriš vrata. Prvo, ko ti dava pravo otvoriš taksi? Ne smije da otvoriš taksi. Ja treba ti otvorim, ti. A što ima novo da ja cinkarim? Neću cinkarim. I neću prijem ljudi. Ja sam mnogo vidio u prodavnicu, razbijao prodavnicu. I krade mi kad čutim, ništa završeno. Neću da kažem, zašto to me briga. Neću da kažem, tako mi Bog napravlja, neću. I ja sedim tamo jedan put i daje sam reč da će ga likvidiram. Kako je radio kasetfon, bila maska, ne, on bio na šafe, samo stavljen, ispod nje bije Magnum. To je vreme kad je bio Milošević, ja sam sinus, ja pištolj, to nije bilo ako sada. Milošević kad je bio zatno vreme, mogao sam još i bombi, krši bombe, pištolji, i uzi, automatsku pušku, sve, i M48, može da imaš, sve smo svi imali u to vreme. Ja sam ga stavljao Magnum tu ispod. Volio sam tetejca, ali Magnum mi došao u Trumpu, snimali ga. Snima. I ja sam Magnum stavio teko, i on te ide te mecaje, što sam daje reći gubije. Bog mi je veran, Bog nek me kazni. Ide na širin se, a kao neki mangup. No pištolj ne bira, neka kao će ne. Da onda otvori vrat i kažem, gospode, ako otvori vrata, eve, dajem reči ubijem. Boži jevrejski, sve će ga izbušim. Boži Izrael, Bože, ima da ga izrešetam, kosansku kozu neće, može majka siljančura nesmrljiva, u njegovu smrljivu futu ga sabere. Da onda otvori, ja muvam ruku da izvadim pištolj. Dođe do vrata i vrn se, eve, Bog mi veran. Ako lažem, nek mu bije Bog. Sačuvaja me Bog da ne prolijem krv. Da. Ili kad dam reč, to sam pratio u to vreme, kad dam reč, sve bih izbušio. Bog znaje. Kakve posljedice? To vreme je bilo za ubistvo 12 godina.
Ne sam znaja. Ali hvala Bogu, ako sam bio nerazuman. Gospod nad vojskama kontroliše čoveke, videja sam, on je sa namjerom prošao da otvori vrata. U jedan put pušta vrata, pa ko vraća se na drugo mjesto, odu kafer osnovan. Ko pamatiš kada će kafer osnovan preko puta, ovaj leo. Odu kafer osnovan. Da otvorija vrata, Bog zna je kako je bilo, evo je sveto pismo. Ruka mi gotova, pomini kad se fond, samo guzdao kodek. I napuni ga. Samo radiš, tako je na borenci bije. Sve bih izrašio tvoje. Jer sam daja reč. Gospod nad vojskama, kama ko otvori vrata, ubiću ga. Smatraja sam se kao ponižen da mi otvara vrata. Ko je bre on, ako je milicaja, šta će mi otvara vrata ona mene? Kad te pa jednog milicajca, svega bi ga razbija. Pogleda mi ženu. Mi je vregine, volimo to. Pogleda mi ženu. I ja to je vreme vodi neke da deloriše i on pogleda ženu i zika, a kada na mene? Ko je vikova riba? To ime je žena i on, deca s njima vika. Jebaću ti pleme, vika. Bog zna da je lažem. Sačekam ga sve puta. I dođeš da me hapsi ovdje, krikam, ne mene, možda me vi hapsite ovdje, kao to vreme je Miloševiću. Ja ću lepo sa ženom da prespijem i ujutro ću otidem sam i da zvonim. I on me čeka, ja sam mi se javljao te mjeca, ja sam njeći kočijak, penzioner. I javljao mi se svaka ti čas, ja ću idem da zvonim i da se otidem tamo. Ja sam ga muški ubija sve, pedera, što mi gledaje ženu. Uđe mi me kazuje koja je ova riba, be. Ne more moji ženu da gledaje riba, be. A može, be, brate, ja sam se čaj da ne sam Srbin. U Šiptari, na Srbin možemo kažeš i riba i da mu šibaš i on paće si guzne. Kod mene nema to, be, brate. Nema to kod nas. Kad se vaši bala, što je Bog uradio? Kovala se. Što uradio Livit? U pački koji seka. I na 12 plemena iz Rege razdelija. Nema zebancije. Nas je žena ti ko treba za ženu. Tamo kad je Bog spojio, to ti ta žena je gotova. Što kažu nije Šiptari, samo lopata gira razdvaja smrt. Slava ti ti se. Lopata gira razdvaja. Mena Šiptari kad se venča, pa mi kad da ga razdvoji, samo lopata, znači smrt. Slava ti Isuse, dobro reka, normalno. Ima, taj ti je žena, taj ti je žena. Samo što sam svi ja radija prema rebota, ne sam znao za Boga. Hvala Bogu, vidio sam Isusa, slavim Isusa, veličam Isusa, živim za njega. Slavim gospodara Isusa, veličam gospodara, on je moj Adonaj. On je moj Bog, on je moj car. Pri njega sam padnaja. Isus kaže, kad si mene vidio, vidio si oca. Ne razumem, jer je otac u mene. A ja u ocu. Volim ga, slavim ga, veličam ga, a ovo što će ošeće zemlju mi ti skida sve. Gledeš što radi, ne mora ne radnje. Ti ideš po svet, vidiš što radi. Najveći demoni. Srbi su najgori narod. To nema, brate, svašta radi. Svašta radi. Pa znaš što kaže Vangla za njih, najveći bezbožnici. Šiptari imaju mnogo bolje stvari od njih. Ne, to su muslimani, nema veze s njim. Za Šiptare kažem. Ma pa oni su muslimani, nema veze, jasno, jer niti ne mi je treba. Ali u neke stvari su mnogo pošteniji. Da. Ima li još nešto? Imamo. Što ima? Još jedno li ima? Da. Slava ti Isuse, slava ti još malo polosan. Slava, došlo, slava ti Isuse, ušto mi je rak, što je Bog kazaja. Finalno. Da, rekao mi je Bog da će žeže zemlju. Eve, veruješ li, brate, da mi je rak to. Zašto? Neki gi skida. Sve veći gi potpuno. Neki gi skida, stvarno. Neka gi skida, brate. Ja kažem. Ja ponovno kažem, ne svi, koji nije upisati. Da mi gi dade u ruke koji Bog. Ajmo dalje. Slava Gospodu. Poslanica Jakovljeva, prva glava od 23. do 27. stiha. Jer ako ko samo sluša reč, a ne izvršava je, taj je sličan čoveku koji posmatra svoje prirodno lice u ogledalu. Pogledao se na ime, pa otišao i odmah je zaboravio kakav je bio. Ti kaže nešto, oni kaže oni slušači, pa sad su mnogo slušači. Da, bazi, mi može da slušamo, ne na ovo uđe, na drugo izađe, ali bazi, na šta je izvršenost reči? Da bi mi bili izvršenosti reči, u nama treba sila. Da mi izvršimo tu reč, mora da imamo reč u nas. Da bi kaže da je sahranija reč Božja u njega, da je Isus u njega. Nama treba Isus. Ako gospodar Isus živi u nas, mi ćemo sve to budemo izvršiti reči. Kako? Mi će da živimo natprirodnim životom. Na koji način? Mi će da ljubimo bližnjega svog kao samoga sebe. Mi će da volimo Boga natprirodno. David kaže da čeznam za Boga. David kaže da sve noćne straže razmišlja od Boga. David kaže da njegov zakon ljubi i ja volim njegov zakon. Znači mi će volimo druga više nego nas. Ako je Bog u nas, ako nije Gospod Isus u nas, onda će volimo samo sebe. Znači, ljubav je bitna da volimo drugoga. E sad, ako mi volimo drugoga, eto što kaže tamo Jakovljeva, ne, Jakov li veš, onaj, kaže, idi nahranite se, pojite se, ne daš što je telo potrebno. To li veš, Jakova, ne znam. E, tamo kaže, ne, dadete što je telo potrebno. Džavi ti kažeš nahrani se ako mu ne daš. Džavi kaže, napoji se ako mu ti ne daš. Ti treba da mu daš. Znaš, oni mnogo tu... Kod Jakova. Znaš, oni mnogo to mnogo brzka. Znaš, neka mesta kaže ovako Isus. Daj i daće vam se. Da. Gdje sad što je fazon? Fazon je udavanje. Ako mi davamo, mi smo kao onaj potok. Da. Ako davaš, kaže, daj i daće se puno merom. Gdje sad što radi ljudi? Sad ljudi štekujev. Da. Ima ljudi velike pare. Mnogo ima pare. Evo je siljačine, ja ti je rekao ponovno. Siljačine, siljančire. Siljančure dava po 6000 evra za slave. I on budala misli što slavi slabo će da u raj. On je neprijatelj Boži.
sliva ikoni slabije slavu. On obožava sveci. On ko obožava sveci, on obožava sveci, obožava đavola. Kakve bez sveci obožavaš, be? Gde piše da znaš slavu? E, Bog ne dava slavu nikome. Slavi Boga, veliče dušo moja Boga, kaže David. Veliče dušo Gospode, sve što ne, sve to ime njegovo. Boga slaviš. A oni slavi slave, dava po 6000 evra za slave. Ovo je narod što ga čeka. Ovo je narod što ga čeka. Po Boga reka će i žeže. Ima da jede be meso, be od dupe, bre. Ima da jede desu svoju, bre. Još jedna budala pa mi se pali, ima unuci. Kako bre unuci, smrtnici, bre. Pa što ako ima unuci? A što ima veze kad mora da umre? Sve što je rođeno, što kaže Solomon. Jedan naraštaj dolazi, drugi odlazi, je prevod. Jedan naraštaj dolazi da živi, ide u groblište, pa drugi narod se rađa, pa u groblište i se u groblište. Se u groblje. Znači onaj koji daje, on je nepismušan izvor. Da, i on kaže, daj, daće vam se nesvatljivo. Bog kaže da budemo izdašni, a mi gravimo za sebe. I sad mi kad gradimo za sebe, a dobro je da praštamo, to je mnogo lepo. Praštam. I prepuštam Bogu. Mnogo dobro. E, bit ćemo tam mnogo jaki. Ako mi praštamo, Bog ne duše gleda, praštamo i Bog mi mnogo grehe ne oprostije. Kaže, mlade, ne moja, držiš na srcu. Praštaš i predaješ u Božnju. Mnogo ti je lako da ih predaš na Boga, da on reši, nego ti da gledeš što ti imaš toga ko se ti jedeš. Evo, ja imam, Bog da mi pomoga sam, imam merak i mnoga milicajca što mu udarija smo trobalije me, meni i moju ženu. Ja sam bio mnogo besan za to. Da vikam, na mnoga milicajca drugom pričam, i ovo kolegu. Slušaj, ne daj Bože da mi umrela žena. Ja jeste vjerujem u Boga. Ne znam koliko bi se uzdržava. Možda bih izraštaja. Samo Bog da me sačuva. Da. I mi smo brzi da zlo napravimo. Da. Brate, obali mi ženu. Žena mi pade dole. Udar mi je smotor. I posle ga sud brani sa njegovu stranu ide. Zašto? Zato što je za Vučića. Od mene mi treba Niki. Ni Vučić, ni Rajko, ni Petka. Meni treba Isus. Meni treba car. Meni treba vladar. Ko je vladar? Car. I ja ono vreme kad sam bio mali i dete kad sam bio, kažem, Gospode, na čoveka pomočka, čoveka koji je pun zgomno, je, znaš što, izmet u stomak što ima škembe, ne daj Bože se pokori. Samo na nekoga koji živi večno. Ja sam pa naja do Isusa. Gospod na dvojskama, on živi večno. Da. Isus kad je umreo, ne je umrelo duh, umrelo je telo. Da. I on je telo uzeo zbog grehe, Bog je večan. I on je jedinstvo sa Otca. I mi sad ko Isusa omoložavamo, omoložavamo živoga Boga. Da. I on nikad gledamo Isusa. Evo, ja sam pa najed Gospoda Isusa. On kaže, kad si pao do mene, do Gospoda Isusa, pao si da živom Boga, jer ne veruješ mladje da je on u mene. U Isusa je Bog. To muslimani ne znaju. Oni kaže da Isus ljubav. Jeste ljubav za onog koji drhti u njegovu vodi, jeste ljubav onog koji upisao knjigu života i angetom. A za onih što će upakovati, ne je ljubav, nego vatra. Ima gi skida. Ne znam kako da ga nazovem moj propoved, vatra, nešto će vidimo. Slavati Isuse, mnogo će ih kazni. Zašto će ih kazni? Zašto će ih uništi? Malo pa pričamo. Živi po želje tela. Udobljava telo. Voli telo. Čim nešto dobije neku informaciju odmah, idi tamo, kafa, ovo, ono će skanje. Faktički žive po zakonu tela. Da, zakon tela. Ja sam živio po zakonu tela. Ništa ne sam znao, ali Bog mi otrgnaja, Bog mi izvuka kad sam bio u zatvoru. Htio sam da ubijem stražara. O me dine gore, dali mi svetlost ogromnu. Bog zna ko laže. Ogromnu svetlost u mene. Ko je doživio tu svetlost? Ja sam doživio. Zašto? Zato što je njegova volja. Nešto sam držao, zakon, nešto sam vrvaja, nego što sam bio najgore. Zato što te predodelio preposlanka sveta sam bio njegov, razum ja nisam znao. Da, sam mi se vija i otac mi rekao ovako, ha, ha, će se sjetiš ko sjeti. Sad se sjećam ko je on, otac moj. Otac nebeski, a ja nisam znao što, srljaja sam. Bog zna kad sam bio. Ja mir ne sam imao, da nemam spanja uopšte. Ja spavam se, repetiram pištolj pod glavu. Ovako ga stavim i tako suspend, to li je život? Da mi preti će mu ubije, tu će mu preti ubija, ja sam bija ponosit. Kude će mu ono ubija, će ga predohitrim. Ja kad sam išao po grad, u džep sam nosio, repetiram pištolj. Još možda neki pošao na mene, sve bih izbušio kroz džep. Tra, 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 sve u pluća. Bog zna sam to radije. Što sam radije? Kaže, vi Jevreji se opirite na mač, a ja se opiram pištolj, uzem su pištolj, a oni na mač. Ponosi sam bijan, na pumpa sam bijan, najgore sam radije, podinaje Bog. Zašto? Njegova milost. Nešto sam bija dobar, nego sam privučen, munjim i brzino na nebo i dao mi tri faze svetlosti. Još kaže, mladine, bit ćeš prevažen, smrt neće vidim. Nešto sam bija dobro, ponoka najgore. Nešto sam išao kod bija teolog, da učim teologiju. Kakva teologija, to se od đavola, nema ništa. Ja ponovo kažem, ako neki nešto misli da znaje, ništa ne zna. Kad neki kaže zna nešto, ništa ne zna. To su najveće budale koji kaže da zna. Kad on nešto kaže da zna, onda ništa ne zna. Treba kaže, ja ništa ne znam, ja sam lud za Isusa. Da dolađem mudrost u tebe. Da sam najgori bija, hvala ti. Uvijek čovjek treba da kaže da je prah. I da čite, da čite sve. Idi, zove ga. Tako mane. Da. Jer ne zna koliko će greška da prah proživa. Idi, zove. Idemo, imamo još. Pa nema više, gotovo. Još imamo. Pa što ima, nema više, gotovo vreme.
Slava ti Isuse, slava ti Isuse. Pogledao se, naime potišao i odmah je zaboravio kakav je bio. To je treba da vidi kakav je bio. Znači, pogledao se u ogledalo, ogledalo ti je zakon. Zakon ti kaže, to ti fali, fali, ti ne možeš ništa da uradiš, da izmeniš, ne možeš, pa će budeš takav. Predaš u ogledalo, kad gledaš u ogledalo, zakon te vodi prema Isusu. To je ogledalo. Zakon je ogledalo, to ti je fali. To ne ubinu ukradnja, sad smo to radili. Mi smo sve to radili. Ideš prema Isusa, gospodar Isus ulazi u tebe i Isus ti dava silu da živiš na prirodu. E sad ide. A ko zagleda u savršen zakon istine i u njemu ostane, ne bude zabavni slušač, nego izvršio zdela, taj će biti blažen u svom delu. Ja ti kažem, to može samo čovjek da uradi pod inspiraciju duha. Ako čovjek nema duha, to što čitaš niko ne može na ovaj svijet. E, ako to čovjek nešto radi, to što čitaš. Zagleda u savršen zakon istine i to da čini. On je legalista. On veruje Isusa Hristusa i Isus to proizvodi u njega. Da. Amin. Dobro, nema definicija. Ja znam i verujem da to radi samo Gospod Isus. Evo, mene mi daje zakon u srce. Volim zakon. Što kaže da je zakon savršen? Da. Da je zakon dobar. Zato je ono dobro postalo od mene zlo. Ne. Nego greh koji obitava u nas ne podvaja od Boga. I mi ne možemo da držimo zakon zato što mi imamo zakon tela. I te zakon tela ne odvela od Boga. Naš sopstveno telo čezne za nešto faktički drugo. Zakon tela nas odvaja od zakona duha. Normalno, gledaj, sad zakon tela kad imaš, ti ne možeš da držiš to. Zašto je, ti više voliš da vidiš po telu. Ja, Rajko Petko, svi voliš živi po telu. Iđi za ovih. Otvori ovo, tamo ima tračka, gotovo završeno. Ima još jednu lenu. Više kaže, ako ko misli da je pobožan, a ne zauzdava svoj jezik, nego vara svoje srce, njegova pobožnost ništa ne vredi. To ništa pisao je. To je znači imam kontrolu jezika, to nijedan čovjek može ima. To se može Bog da uradi. Znači, da bi tamo kaže, stavi sa žara vrat u sam. Da. I otvori ovo i zvori. Znači, samo gurni to. Slava Gospodu Isusu, slava Gospodu Isusu, slava Gospodu Isusu. I upali ga svjetlo napolje. Slava ti Bože, veliki, blagosloven da si. Nema svetoga, nema moćnoga, nema sinokorsi ti, Gospod Bože, tvoje ruci si vas na vječanstvo. Nema moćno ako si ti Bože veliki. Pali svetlo napolje, Peđo. Napolje, napolje, upali ga. Slava ti Bože, hvalimo te Bože, blagosiljamo te Gospod Bože, uzi samo te Gospod, važno ti Bože, da je Bože što si rekao, će ožežeš zemlju. Gospod Bože, ja se svaki dan molim da ožežeš i da uništi sve što nije upisao u knjigu života. Sati sve što nije upisao u knjigu života, ovi napumpani, naduvani, oni lažni hrićani, oni pizde, picajzle, satri Bože. Spasi oni, kažu, oni što kažu da znaju nešto, Gospod, ti ih napravi da budu ulavi, da ništa ne znaju. Gospod Bože, ja sam male, niko ništa, tvoje lice vidio, tebe slavim, tebe blagosiljam, tebe uzi sam. Živim za Isusa, slavim gospodara Isusa, uzi sam. Boga moćnoga, Boga strašnoga, Boga svega, Bože Abrahamov, Bože Isakov, Bože Jakov, ti si naš sal, ti si naš car, ti si naš car, ti si naš mesija, ti si naš sila naša, snaga naše, spasenje naše, uzdanica naše u tebe, Gospode. Hvalimo te, Gospode, blagosiljamo te, Gospode, uzvisavamo te, Gospode Bože, zahvaljujemo ti, Gospode Bože, volimo te, Gospode Bože, nema tako ko si ti, Gospode Bože, hvala što će žežeš, hvala što će ih skidaš, hvala što će uništiš sve što nije upisao u knjigu života, ja mi je to. Hvala ti što će rekao, će ih puši zlo, Gospode. Hvala ti, Gospode, što uništiš oni koji nemaju ljubav, Gospode, satri oni koji nemaju ljubav, oni koji voli sebe, skidaj ih, Gospode Bože, oni koji voli samo sebe i svoju djecu, ti ih skidaj, Bože. Oni koji te vole, Gospode, oni koji drže tvoju reč, oni koji su upisali u knjigu života, ja mu to blagoslovi, oni koji te vole svim srcem, svom dušom, svom snagoslovima, oni koji voli bližnjeg kao samo sebe. Hvalimo te, blagosiljamo te, amin, haleluja. Nema takvog ko si ti, Bože, nema takvog.